Dragi gledalci, vi gledate emisiju Glas slobode, ja sam Božidar Pavlović. Trenutno smo u jeku izborne kampanje, izbori su zakazani 21. jun. Neki politički faktori kažu da je idealno, da su idealni izborni uslovi da treba izaći, dok drugi politički faktori kažu da ništa nije u redu i da ne treba izaći, da treba bojkotovati izbore zakazane za malo prepomenuti 21. jun. Danas imamo čast da razgovaramo sa predstavnikom Stranke slobode i pravde u Kraljevo, Milicom Aleksić, diplomiranim istoričarem, i da dobijemo odgovore na neka od ovih pitanja. Milice, dobrodošli. Hvala na pozivu. Kako se moglo iz medija zaključiti, Stranka slobode i pravde ne izlazi na izbore. Ona bojkotuje ove izbore. Možete li nam reći nešto više o tome? Naša zemlja već godinama unazad, tačnije od 2012. godine, ide ka putu urušavanja demokratije, demokratskih institucija, slobode medija i jednostavno uslovi za izbore, slobodne izbore u našoj zemlji, nažalost, ne postoje. U ovom trenutku jedini način borbe koji prepoznaje Stranka slobode i pravde protiv takvog načina funkcionisanja države, izbora i samog režima Srpske napredne stranke jeste bojkot. Razlozi za bojkot su brojni i možemo ih onako grubo svesti u tri neka osnovna razloga zbog kojih bojkotujemo izbore. Prvi i osnovni razlog je politički razlog. Znači, naša zemlja, počev od 2012. godine, kada je bila od strane Freedom House-a definisana kao polukonsolidovano demokratsko društvo, odnosno država, danas već pripada redu hibridnih država ili hibridnih režima. I to nam jasno govori da su uslovi za sprovođenje demokratskih i slobodnih izbora gotovo nemogući. Pri tome mi smo i pre nekog vremena bili svesni nemogućnosti održavanja slobodnih izbora i potpisali smo sporazum sa narodom kojim smo se obavezali na bojkot i da nećemo izlaziti na izbore dok se ne stvore okolnosti ili uslovi za slobodne i demokratske izbore. A mi držimo svoju reč. Navodili ste ranije, barem u svojim nekim tekstovima, akcent stavili na političke razloge. Možete li nam nešto više reći kako vi vidite političke razloge zbog kojih je važno ne izaći na izbore? Politički razlozi su brojni. Politički razlozi su urušavanje državnih institucija, korupcija koja je očigledna, ali pre svega medijske slobode. Zato što mnoge informacije ne dopiru do naših građana, zato što ova vlast kontroliše gotovo sve medije sa nacionalnom frekvencijom i plasira stanovnicima Srbije samo one informacije koje joj odgovaraju. Građani koji ne raspolažu informacijama ne mogu da imaju slobodu izbora. Ne mogu da se na pravi način opredele i da na pravi način izaberu svoje predstavnike. Kada govorimo o medijskim slobodama, možemo slobodno da kažemo da živimo u nekoj vrsti medijskog mraka, gde prosto na medijima sa nacionalnom frekvencijom mi ne možemo da vidimo ljude koji misle drugačije od vlasti. U prilog tome govori činjenica da je recimo Aleksandar Vučić imao 817 minuta, znači prostora, na medijima sa nacionalnom frekvencijom, uključujući i televiziju N1. Dok svi ostali lideri opozicije, uključujući članove Saveza za Srbiju, a to su Dragan Đilas, Vuk Jeremić i Boško Obradović, znači svi oni zajedno su imali prostora 43 minuta ukupno, uključujući i gostovanja na televiziji N1. Ako izuzmemo televiziju N1, onda je situacija daleko gora, pa recimo Aleksandar Vučić učestvovao
u programima na najrazličitije načine 710 minuta, a svi ostali lideri opozicije 21 minut u proseku. Ono što je posebno bolno za nas i zbog čega mi zaista treba da kažemo dosta, jeste odnos javnog servisa, odnosno Radio televizije Srbije, koja bi trebalo da bude naše pravo da znamo sve, a nažalost to odavno nije. Svi građani Srbije plaćaju Radio televiziju Srbije, je li tako? A nemaju pravo da dobiju kvalitetne informacije. Recimo, Aleksandar Vučić u proseku gostuje na Radio televiziji Srbije 81 minut. Dragan Đilas 0 minuta. I onda vam je jasno da je bojkot jedina alternativa protiv medijskog mraka. Znači, predsjednik Stranke slobode i pravde nema pristup javnom servisu svih građana Srbije, ali zato zauzima jako veliki prostor kada je u pitanju režimska tabloidna štampa, koja ga, kao i mnoge druge opozicione lidere, satanizuje već godinama. To je bilo upravo moje sledeće pitanje. Upravo lideri Saveza za Srbije pominju taj termin, odnosno pominju tu definiciju tog nekog medijskog linča ili ti progona, upravo govore o satanizaciji. Kako satanizacija političkih neistomišljenika izgleda u praksi? Kako izgleda u praksi? Pa evo imamo primer Kurira, koji je bukvalno objavio seriju tekstova, 5 dana, 5 naslovnih strana posvećenih Draganu Đilasu, na kojima na jedan bahat i neprimeren način iznosi gomilu laži, onako bombastičnih, vezanih za Dragana Đilasa, njegov privatni život, njegovu porodicu, kuću u kojoj živi i tako dalje. Znači, prosto provlačenjem lažnih informacija i lažnih vesti svakodnevno na naslovnim stranama takozvane žute štampe, određeni ljudi iz opozicije se targetiraju, satanizuju i stvara se negativna klima u javnosti prema njima. Taj primer, bahati primer satanizacije jedne ličnosti, mogli smo da vidimo i u vreme vanrednog stanja, kada je vlast u vreme policijskog časa organizovala čuvene bakljade i puštala neprimerene sadržaje, jel tako, sa krovova tuđih zgrada, ugrožavajući privatnu svojinu građana Srbije, ugrožavajući njihovu bezbednost, a i narušavajući, jel tako, policijski čas. Vratio bih se na razloge za bojkot. Imamo tehničko-pravne razloge. Navodili ste to, pa i to da nam približite. Tehničko-pravni razlozi su još jedan problem kada govorimo o izlasku opozicije na izbore i odnose se na izmenu pravne regulative u sred izborne godine, kada jednostavno vlast donosi odluku da izborni cenzus spusti sa 5% na 3%. Jedini razlog za to jeste stvaranje privida demokratije i pokušaj da se neke stranke, političke organizacije koje svakako ne bi uspele da pređu prvobitni cenzus, na silu uguraju u parlament kako bi se oslabio odjek bojkota koji organizuje Savez za Srbiju i Stranka slobode i pravde. Pri tome, vlast je otišla i korak dalje, pa je u sred izborne kampanje, znači mesec i po dana pred izbore, unela dodatne izmene zakona vezane za prikupljanje potpisa, vezane za to ko prikuplja potpise i ko ih overava. I mi se prosto pitamo šta je razlog za to. Ni u jednoj demokratskoj državi se zakonska regulativa ne menja
ni u izbornoj godini, a kamoli u jeku izborne kampanje. Prosto izbori su raspisani po jednim zakonima, a sprovode se po potpuno drugim zakonima. Pomenuli ste i zdravstvene razloge. Da li mislite da će epidemija COVID-19 otežati sprovođenje predizbornog i izbornog procesa? Naravno da hoće. Epidemija nije prestala samim tim što je jedan čovek rešio da epidemija prestane kako bi sproveo izbore 21. juna. Mi svakodnevno imamo nova žarišta epidemije i nekih otprilike od 50 do 100 novoobolelih. Imamo žarišta na jugu Srbije, to su Leskovac i Vranje i evo danas najnovije žarište je Zaječar. Kada govorimo o samoj bezbednosti naših građana prilikom izlaska na izbore, to je definitivno problem. U čitavom svetu pandemije COVID-19 još uvek traje i većina država je odložila izbore do kraja pandemije. Jedino smo mi ostali dosledni tome da se izbori po svaku cenu održe. Predsjednik opštine Stari grad, Marko Bastać, koji je ujedno i član predsjedništva stranke Slobode i pravde, je čak predložio RIK-u, uputio dopis Republičkoj izbornoj komisiji da bi izbore trebalo odložiti do kraja epidemije ili proglašenja kraja pandemije u svetu. Do dana današnjeg nije dobio odgovor na to svoje pitanje i taj svoj zahtev. Pri tome ja bih naglasila da se mi ne zalažemo za to da se izbori odlože do kraja pandemije zato što bismo mi nešto profitirali iz toga. Mi definitivno nećemo izaći ni na te odložene izbore za 6 meseci ukoliko se ključni momenti vezani za sprovođenje izbora ne promene. Znači, jedini način da stranka Slobode i pravde izađe na izbore jeste da se oslobode mediji, da izbori budu organizovani demokratski i da to budu slobodni izbori na kojima će građani svojom voljom, dobro informisani, izabrati svoje predstavnike u parlamentu. Jasno. Vratio bih se na lokalne teme i na lokalne izbore. Kakva je situacija u Kraljevu? Koje su uporišta u tvrdnji da treba bojkotovati lokalne izbore u Kraljevu? Sve ovo rečeno za Republiku može da se preslika i na Kraljevo. Medijski mrak postoji i u Kraljevu i jednostavno radio-televizija Kraljevo nije dostupna opoziciji. Niti onim ljudima koji ne misle isto kao vlast. Prosto to je i neshvatljivo i nedopustivo ako znamo da se radio-televizija Kraljevo finansira iz budžeta, uglavnom finansira iz budžeta opštine Kraljevo i kao takva ona je plaćena od strane građana Kraljeva da ih informiše blagovremeno i istinito. To se ne dešava. Druga stvar vezana za bojkot jeste činjenica da je deo opozicije bio prisutan u lokalnom parlamentu u prethodne 4 godine i zaista pojedine kolege iz opozicije su se trudile da predlože neke stvari ili da obustave neke odluke lokalne samouprave koje su smatrali pogrešnim, ali su oni svih prethodnih godina bili preglasani u lokalnom parlamentu i prosto vlast je donosila odluke koje je smatrala ispravnim i svrsishodnim, makoliko one bile pogrešne. Tako da je delovanje opozicije u parlamentu bilo gotovo nevidljivo, a i ne samo nevidljivo, nego opozicija jednostavno nije uspela da se izbori za to da se neke jako pogrešne stvari zaustave ili spreče. Jasno je da takvo učešće u vlasti ili u radu državnih institucija nije delotvorno i zbog toga mi smatramo da je jedan od načina borbe svakako bojkot.
Jednostavno treba nešto da promenimo, a ako ne možemo da se izborimo unutar institucija, onda ćemo se izboriti na drugi način, bojkotom. I zato smatram da je bojkot u ovom trenutku pravo rešenje. Ne rešenje, nego možda sredstvo borbe. Sredstvo borbe. Upravo ste pomenuli neke greške i pogrešne donošene odluke u ove 4 godine. Ima li ih? Koje bi vi naveli da su bile greške u ovih 4 godine i da li građani plaćaju tu cenu i kolika je ta cena? Pa ja mislim da je ta cena poprilično velika. Nekoliko značajnih projekata se desilo rekonstrukcija nekoliko značajnih objekata se desila u Kraljevu ili se dešava, ispravno rečeno, u poslednje 2 ili 3 godine. Prvi veliki projekat bila je rekonstrukcija nadvožnjaka koji je napravljen još 1988. godine i zaista mu je bila potrebna rekonstrukcija i to je pozitivna stvar. Međutim, ono što je negativno jeste što je za rekonstrukciju utvrđen rok od 75 dana, a rekonstrukcija nadvožnjaka je trajala 17 meseci. I sada se mi pitamo koliko je koštalo to probijanje rokova građane Kraljeva i ko će snositi odgovornost za greške projektanata. Druga značajna investicija bila je rekonstrukcija ili jeste rekonstrukcija atletskog stadiona koji je trebalo da bude završen 13. jula prošle godine, a nije, pa smo izgubili Balkanijadu kao sportsko takmičenje koje je trebalo da se desi u Kraljevu. Zašto stadion nije završen na vreme? Opet zbog greške projektanta koja je samo u aprilu 2019. građane Kraljeva koštala 16,5 miliona dinara. I sada, bukvalno kako se probija rok za završetak radova, tako cena izgradnje i rekonstrukcije raste, pa je onda od početnih 110 miliona u julu iznosila 140 miliona, za novu godinu, tačnije u decembru 2019. iznosila 180 miliona. Stadion je trebalo da bude završen ovog proleća, mi vidimo da radovi još uvek nisu privedeni kraju i prosto se pitamo koliko koštaju greške pojedinaca, nas sve, jel tako, građane Kraljeva, poreske obveznike. Očigledno da nas koštaju prilično. Htio sam da vas pitam, ovo je moje omiljeno pitanje. U jeku smo kampanje, kao što smo rekli, a ono što je konstanta za svaki izborni proces unazad 15 godina je otvaranje aerodroma Morava i to svečano otvaranje. Hoćemo li to doživeti i do 21. juna ili smo to već doživeli prošle godine? Pa ne znam, možda nas očekuje neko iznenađenje. Mislim, aerodrom Morava je svečano otvoren, tačnije zgrada aerodroma Morava je svečano otvorena 2012. I ta zgrada napravljena je u vreme prethodne demokratske vlasti ovde u gradu. A onda je sadašnja vlast tu zgradu svečano otvarala na izborima 2014. na izborima 2016. I svečano prošle godine kada je navodno aerodrom i počeo sa radom. Ono što je problem jeste da je prethodna vlast napravila zgradu aerodroma koja je sada u upotrebi, a ova vlast sadašnja za 8 godina nije uspela da proširi pistu kako bi aerodrom dobio sertifikat za standardizovane međunarodne letove. I prosto ispada da je aerodrom Morava u stvari samo mesto za uhlebljenje aktivista SNS-a i partijskih kadrova SNS-a i jedan od najtipičnijih primjera partijskog zapošljavanja u gradu. I ne bih se iznenadila da svečano otvore aerodrom po 4. put. Sad ja imam jedan utisak koji hoću da podelim sa vama, ne znam da li se slažete sa njim. Mislite li da je vladajuća stranka sigurna u svoju pobedu? Pa, mislim da jesu. Mislim da su apsolutno sigurni u svoju pobedu. Delimično smo krivi mi iz opozicije i ja zaista prihvatam deo krivice.
Možda se nismo dovoljno potrudili u prethodnom periodu da raskrinkamo sve greške ove vlasti, ali na stranu to, mislim da je vlast prilično sigurna u svoju pobedu i to se najbolje vidi po činjenici da se nije potrudila u ovoj izbornoj kampanji čak ni da ispravi neke svoje greške iz prethodnog perioda. Pre par dana gledala sam snimak lokalne televizije vezan za mostove porušene u opštini Kraljevo u vreme bujičnih poplava koje su nas zadesile pre godinu dana i prosto sam bila zatečena tim snimkom. U vreme tih bujičnih poplava u okolnim selima Sirči, Mrsaću, Miločaju i Vrdilima porušeni su mostovi i prosto otežan je život lokalnog stanovništva. U Sirči su recimo obećali predsednik države i lokalni funkcioneri da će most biti popravljen do sredine oktobra 2019. godine. Međutim, to se do dana današnjeg nije dogodilo, ali ja vidim koliko je vlast sigurna u sebe po tome što su napravili predizborni spot na televiziji Kraljevo, tako što su se slikali pored porušenog mosta u Miločaju, koji za godinu dana nisu popravili, i predizborno obećanje je popravit ćemo vam most. Kada? Ja se pitam kada? Ako nisu sada pred izbore, ja prosto sumnjam da će ga ikada popraviti ova vlast i mislim da je to najbolji dokaz bahatosti ove vlasti. Znate, godinu dana ste imali vremena da nešto uradite, vi to niste uradili, građani ili stanovnici Miločaja žive u otežanim okolnostima i vi i dalje očekujete da će vam oni dati glas. Mislim, prosto ja pozivam stanovnike Miločaja, Sirče, Vrdila i Mrsaća da kažu ne i da 21. juna ostanu kod svojih kuća u bojkotu. I za kraj, imate li da poručite nešto građanima Kraljeva? Moja poruka bi bila da poslušaju preporuke kriznog štaba i 21. juna ostanu kod svojih kuća, budu bezbedni i jednostavno ostanu kod kuće u bojkotu za Srbiju, za Kraljevo. Može Kraljevo. Dokažimo da može Kraljevo. Milice, hvala vam na izdvojenom vremenu. Bilo je zadovoljstvo sa vama razgovarati. Hvala vama. Dragi gledalci, gledali ste emisiju Glas slobode. Možete nas pratiti na YouTube kanalu i na istoimenoj Facebook stranici. Do sledećeg viđenja, svako dobro.